Ovog jutra i direktno i indirektno okrenuti radiju. Prošle nedelje slavili smo 85 godina Radio Beograda. Gošća nam je prva slušateljka radija. Ali ne prva po godinama, nego osoba koja je krajnje zainteresovana za slušanje radija i sama je izvesno vreme ovde provela radeći razne emisije, a onda se našla na Fakultetu dramskih umetnosti. Profesor Mirjana Nikolić, dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Pošto nam je radio osnovna priča i osnovno pitanje, kad ste bili mali, jeste hteli da radite u radiju? Je li vam to bila želja? Ne. Ne, znači vrlo iskreno, moja orijentacija kao devojčica u osnovnoj školi uglavnom je bila vezana za televiziju. Iako bi, prvo želim da se zahvalim na ovom pozivu iz razloga što zaista ima mnogo razloga, jer 2009. godina je po mnogo čemu jubilarna za Radio Beograd. Evo i 202. je slavila tih nekih 40 godina, znači od 69. Radio Beograd slavi 85 godina radiofonije, ili baš ako hoćemo da budemo precizni, 80 godina ovog Radio Beograda, tako da je razloga veoma mnogo. Ja se trenutno bavim isključivo radijom i učim mlade ljude kako da kvalitetno i kvalifikovano slušaju radio programe. Dakle, ja sam vanredni profesor na katedri za menadžment i produkciju u Pozorištu radio i kulturi i kao predavač predmeta radio produkcija trudim se da te mlade ljude koji su došli sa manjim ili većim radijskim iskustvom naučim da slušaju radio programe. Ovo što ste me pitali, da li sam slušala radio, moram da budem vrlo iskrena, ne. Dakle, više sam bila orijentisana ka televiziji, školskom programu, učila sam uz televizijske programe, čak mnogi ljudi nisu shvatili kako neko može da gleda televizijski program i da istovremeno uči. Međutim, život je pun izazova, zamki, pun je nepredviđenosti, tako da, eto, ja sam danas završila kao profesor, završila, uslovno rečeno, stigla do profesora koji primarno predaje studentima radijsku produkciju. Inače, zanimljiva je stvar da kada sam se upisala na fakultet, moj profesor radio produkcije bio je poznati kompozitor Aleksandar Korać, koji je možda vašim slušalcima poznat kao kompozitor onih lepih pesmica i Vin Voz i Pošli smo u Afriku i tako dalje. I on nas je na prvom času pitao onako pojedinačno kao studente, jer nas je na generaciji bilo samo devetoro, pitao nas je da li slušamo radio programe, što je bilo potpuno jedno normalno pitanje. Treba sa nama da radi o radiju, da nam predaje radijsku produkciju, naravno da vidi sa kakvim ljudima ima priliku da komunicira. I ja krajnje socijalno neinteligentno sam odgovorila, ne, ja ne slušam radio, ja gledam televiziju. I to moram priznati da sad sa ove distance, kada bi meni danas student došao i rekao da ne sluša radio, ja bih bila prilično restriktivna, ali se setim svog iskustva i setim se situacije da ni ja nisam slušala radio, ali onda se desi da dođe neki trenutak u životu kad se vi u radio zaljubite i onda jednostavno ne možete bez njega. Ima jedna knjižica koju smo i mi nešto imali na našoj proslavi 40 godina, pa kaže kad čovjek napuni 40 godina, onda će otkriti da postoji i drugi program Radio Beograda. U kojim godinama ste otkrili radio i počeli da slušate? Pa nažalost dosta, ne, što se tiče slušanja, pratila sam vas, jer radio je sekundarni medij, dakle slušamo ga u kolima, slušamo ga dok radimo neke druge poslove, jednostavno nije nam potrebna tolika koncentracija za praćenje radijskog programa kolika je potrebna za praćenje televizijskog, mada vidim da mlade generacije, otprilike kao što smo mi nekad koristili radio kao tog nekog nevidljivog prijatelja dok se spremamo za posao, za školu i tako dalje, mladi čini mi se danas koriste televiziju, dakle prvo što urade ujutru, pa uključuju televiziju, bez obzira da li postoje televizijski program ili ne, pa čak ono što je vrlo simpatično, prebacuju na muzičke kanale i koriste televiziju kao medij, kao substituciju za radio. Dakle, oni ne gledaju sve te video spotove, bace pogled, ali uglavnom slušaju. Dakle, ja sam na četvrtoj godini fakulteta došla na praksu u Radio Beograd. Dakle, to je bila muzička produkcija, kolarac, eksterna snimanja i tu sam videla da je to vrlo, vrlo zanimljivo. Znači, bila je moja obaveza da provedem neko vreme u tom produkcijnom segmentu Radio Beograda. Posle toga sam iskazala želju i interesovanje da sarađujem u nekom programu
i to je prvo krenulo kroz program muzičkog radija 101, koji je, nažalost, pre nekoliko godina u ovom redefinisanju javnog servisa ugašen, mada je bio izuzetno dobar i kvalitetan program i jedan fantastičan primer komercijalnog emitovanja kvalitetnog, znači muzika i reklame, što je vrlo dobra forma formatiranog radio programa. Šta se dešava onda? Znači, sarađujući kroz program muzičkog radija 101, ja sam, dakle, postala neka vrsta zaljubljenika radija i postala sam osoba koja više ne može radio da sluša, kako da kažem, pasivno. Dakle, uključujem se. Ja i danas kad slušam radio programe, ja čini mi se da ne mogu da radim druge stvari i za razliku od velikog broja običnih slušalaca, tražim govor. Dakle, za razliku od otprilike negde po istraživanja, ma kažu 85% ljudi sluša radio programe zbog muzike, mene mnogo više privlače govorni sadržaj na radiju i zaista slušam, znači aktivno slušam te radijske programe, što zbog posla, a što zbog nekog užitka i zadovoljstva. Jel da se vratim, dakle, tada sam postala neki pasionirani pratilac radio programa, poznavala sam ljude koji realizuju radijske programe, pa sam onda volila i da čujem šta oni to rade. Jednostavno, čini mi se da sam u jednom trenutku bila više informisana o programu od glavnih i odgovornih urednika koliko sam slušala radio program. To je onda bio i program U boji na prvom. Tako je, znači posle muzičkog radija 101 malo smo stvar usložnili, pomnožili sa dva, pa je došla 202, pa prvi program Radio Beograda, tu su bilo je par emisija i moram priznati da te neke 90. godine zaista su bile fascinantne kada je reč o količini ljudi koji su sarađivali u tom programu. Dakle, velika je čast bila upoznati našeg uvaženog književnika Ljubomira Simovića, pa kritičara Pavla Zorića, pa zatim, ne znam, Dušana Boškovića. Dakle, sve su to bili doajeni kulturne umetničke scene, kritičarske scene ne samo Beograda, nego i čitave Srbije, pa i Jugoslavije. Naravno, vi ste istakli tu epizodu sa programom Boji, to je bio jedan briljantan program od negde 21:30 do 01 posle ponoći na prvom programu Radio Beograda. Dakle, emisija koja je apsolutno pokušavala da mapira kulturne događaje po čitavoj bivšoj Jugoslaviji. Bili su dopisnici iz Dubrovnika, Ljubljane, Maribora, Zagreba, koji su apsolutno davali jednu vrlo atraktivnu i aktualnu sliku o kulturnim dešavanjima, a da ne govorim sad o gostima i o ogromnoj plejadi gostiju koji su prodefilovali kroz taj program, koji su ne samo bili autoriteti na nacionalnom nivou, već i na internacionalnom nivou i zaista mislim da je u tom trenutku Radio Beograd apsolutno bio neka vrsta promotera svega onoga što je najbolje i u kulturi i u informisanju. Nažalost, posle toga je došlo do nekog redefinisanja programa Radio Beograda. Ne kažem da su došli manje kvalitetni ljudi, ali jednostavno čitav kompleks društvenih uticaja je uslovio da taj program malo poprimi neke drugačije karakteristike. Ja sad sve ovo slušam i razmišljam da li da idemo dalje u priču o radiju, jer očigledno da je i Radio Beograd imao svoje uspone i padove u razvoju, ili da se vratimo vama i priči. Vaš izbor. Jeste moj izbor, ali je i pitanje šta bi slušalci više voljeli, jer mislim da je pitanje zapravo negde na sredini. Da li je ta promjena koja je nastala 90-ih uticala na to da vi se pomaknete iz radija, odete i okrenete se radiju s jedne sasvim druge strane? Pa, pošto u onoj pripremi za ovaj razgovor vi ste mi rekli da vaša motivacija i ideja ove emisije jeste da se pokaže koliko i ljudi koji, ajde da kažemo uslovno, nešto postignu u životu, imaju, kako bih rekla, dileme i odluke. To me sad zanima, kakva je tad bila dilema? Pa, moram priznati da sam ja prvu dilemu u životu vrlo, gledam, pošto sam istovremeno i majka, imam dvoje dece, sina koji je u drugom razredu gimnazije, vidim koliko mladi ljudi danas teško donose odluke, tako nekako odlažu stvari. Znači, posle osnovne škole ne znaju da li će u gimnaziju, pa čak ne mogu da naprave ni odluku da li će prirodni ili društveni smer, pa idu na opšti smer kao zadovoljava oba interesovanja. Nemaju uopšte ideju
ideju šta bi, čime bi se bavili u životu. To je nešto što me jako, kako da vam kažem, ne iritira, ali zabrinjava. Zabrinjava me što ljudi, mladi ljudi su, čini mi se, malo izgubili te neke ideale, ideale i neku orijentaciju. I onda što, da. Izvinjavam se, ali imate takav utisak i kad radite sa svojim studentima? Imam utisak da je kod dečaka prisutna ta situacija. Dakle, za razliku od devojaka koje posle završene srednje škole, ne možete da verujete koliko su to bogate biografije, šta su devojčice sa 18 i po 19 godina radile, a dečaci koji su poprilično dezorijentisani. I onda se dešava da oni, na primjer, posle četvrtog razreda gimnazije upisuju pravo ili ekonomiju, zato što im je to nekako najprepoznatljivije, a tek negde na drugoj, trećoj godini fakulteta otkriju sebe. To mi se dešava i na fakultetu, da dođu mladi ljudi, dakle, koji su na prvoj godini potpuno su dezorijentisani i tek na trećoj dečaci profunkcionišu i postanu toliko stabilni, odgovorni, dominantni, postanu tu negde na trećoj godini dominantni. Zato mi na fakultetu dramskih vrlo često, mi imamo mogućnost da primamo studente, kao studente da primamo mlade ljude koji nisu završili srednju školu, ali trudimo se i više volimo starije, dakle, koji su možda već negde imali, pogotovo dečake koji su mladiće, koji su već imali neko iskustvo. Za razliku od njih, meni se čini da sam ja posle osmog razreda osnovne škole znala da želim da se bavim nečim što je granično, što je vezano za medije. U prvom trenutku to je bilo novinarstvo, a kasnije sam se negde fokusirala na fakultet dramske, gde sam i završila taj smer pozorišne i radio produkcije. I jednostavno, čini mi se da sam ceo svoj život nekako trasirala od tog osmog razreda ka nečemu što su prvo društvene nauke, iako mi je vrlo korektno, sam znala i matematiku, fiziku, hemiju, a potom sam, dakle, fokusirala se na nešto što je druga strana medalje, dakle, priprema i realizacija program, medijskih sadržaja. Kažem, nisam znala da li će to biti u oblasti kulture, medija, ali otprilike sam znala. E sad, ono što ste me pitali, šta se dešava, dođete u radio, upoznate sve te lepote radija i onda se jako razboli. Dakle, jako se razbolite, mislim, nije to nikakva smrtna baš bila bolest, ali jednostavno bili ste u poziciji honorarnog saradnika Radio Beograda, gde apsolutno, kakva je bila i tada i danas finansijska situacija, dakle, ne možete da primate honorar ukoliko niste stalno zaposleni. Ja sam se prilično razbolela i, dakle, morala sam da napravim jednu pauzu u tom poslu i kada sam poželjela da se vratim, više nije bilo mesta. Dakle, neko drugi je došao kvalitetniji, manje ili više kvalitetan i moram priznati da sam dosta bila razočarana. Dosta sam bila razočarana jer ulažete u nešto, dajete celog sebe, dakle, čak u nekom trenutku toliko sam jurila sa programa na program u Radio Beogradu, pa čak je tada počela i Radio Politika, pa sam bila u nekom timu ljudi koji je osnivao te prve programe i realizovao prvi program Radio Politike, i onda shvatite da sve to je bilo poprilično neuzaludno, ne zato što neko ima lošu nameru, nego zato što je za razliku, dakle, od neke produkcije ili projektne organizacije gde vi radite pozorišnu predstavu, film, pa se napravi se ekipa, ona traje 2-3 meseca i posle se ta ekipa rasformira. Radio je gutač energije. Dakle, ovo što vi i ja sad razgovarimo odlazi putem metra i neće se vratiti. A pred vama je opet zadatak da sutra, preko sutra pravite nove emisije i da taj etar neprekidno snabdevate nekim sadržajima i nema predaha. Tako da, kažem, bila sam razočarana i onda sam odlučila da napravim neku malu pauzu i, kao što to u životu biva, za strpljenje ponekad budete i nagrađeni. Ne kažem da su uvek svi nagrađeni za strpljenje i za tu neku pasivnost. Moram priznati da sam bila negde malo i pasivna u traženju posla, u angažmanu i tako dalje. I onda je usledio poziv kada se ukazalo na Fakultetu dramskih umetnosti mesto asistenta. Moj profesor se setio one studentkinje što ne sluša radio, ali koja je imala tako dobro radijsko iskustvo negde 3-4 godine i pozvao me da pokušam. U tom trenutku ja sam imala malu bebu, dakle, pauza je bila pomalo i zbog bebe. Imala sam malu pauzu i ja sam rekla, znate šta, profesore, ja ću pokušati. Ja ne znam da li ću se ja snaći u tom poslu predavača, profesora, asistenta i tako dalje, ali pokušaću. Ali u svakom slučaju sam uvek znala da je porodica
porodica neka vrsta pribežišta gde vi možete da, ako imate frustraciju poslovnu, da se negde vratite. Znači, mislim da je to drugi segment. Kao što je jako bitno da se ostvarite na tom profesionalnom planu, jako je bitno da se ostvarite i na tom porodičnom planu. Jer u trenutku kada imate nekih 25-6 godina, potpuno je normalno da ste raskinuli vezu sa svojom primarnom porodicom i da ste na putu ostvarivanja ili konstituisanja sopstvene porodice. Ta porodica bi trebala da vam bude negde baza. Žao mi je što se i tu postoji mnogo razočarenja, ne znam, neki podaci koliko je godišnje razvoda u zemlji, ali čini mi se da nekako to pribežište i to ušuškavanje u porodicu, sad ovo je mnogo lep glagol koji sam upotrebila, mislim da je jako bitno. Gost Mirjana Nikolić, profesor na Fakultetu dramskih umetnosti, svojevremeno i radnik u radiju, saradnik u radiju. Nešto se promenilo u odnosu na ono vreme, ali mi se dopala ovaj deo rečenice koji ste rekli, radio je gutač energije. U cilju borbe protiv toga, ova emisija ide na sajt Radio Beograda i moći će tamo da se čuje Nedelju dana. Znači, malčice smo uspeli da produžimo ono što pričamo, da ne ode samo u etar. Međutim, činjenica je to da se u radiju kaže i otišlo, nema više. Neki mogu čak i da zapadnu u debelu depresiju zbog toga jer radi svaki dan i gde su, tu su. A mene zanima ono vreme kad ste se našli u tom rascepu, procepu, ima mesta, nema mesta u radiju i razočarenje koje ste pomenuli. Kako prevazilazite te stvari? Ili imate onih, što klinci kažu, bljak dana? Nikakvih. Kako se uopšte borite sa tim što se može nazvati i razočarenje i teškoće i razni otpori i prepreke na koje nailazimo? Svakom je teško u životu. Dakle, samo je pitanje koliko na toj skali težine mi znamo da odredimo koliko je naša težina. Ljudi koji malo pate, njima će i svaka vrlo mala, kad im kuca ugine ili kad je kuca bolesna, a nemaju drugih problema, biti mnogo veća od problema, da kažem, nekog socijalno ugrožene osobe koja nema danas za hleb ili tužna priča bake koja ne može da od svoje penzije pomogne ćerki, nego jede vrlo skromne obroke kako bi nešto ušparala. Dakle, svima nam je teško. I uvek kad vam je teško, razmislite da postoje ljudi kojima je možda još teže od vas. Bol, patnja, gubitak drage osobe, gubitak posla, gubitak deteta. To su sve tako neke strašne, tragične stvari da bismo mi padali u kako ste rekli, u bljak stanje ili bedak, kako deca isto vole da kažu, zbog nekih problema. Naravno, u trenutku kada se problem desi, mi mislimo da je smak sveta i da je sve propalo. Sećam se 5. i 6. razred, dvojka iz likovnog, pa to je bilo strašno. Htela sam da se ubijem zbog, mislim, ambicija mi nije dozvoljavala da imam dvojku i zaista sam razmišljala u tom trenutku o samoubistvu zbog dvojke iz likovnog. Sada je sigurno i vašim slušalcima smešna takva jedna priča u poređenju sa nekim velikim životnim problema. Ali različiti nivoi i odrastanja i života imaju različitu vrstu problema. Čini mi se da da problemi sa decom, mislim, sad sam vrlo onako intimna, ali čini mi se da ti problemi, bolest dece, njihova razočarenja, uvek su mi nekako teže padala nego lični i uspesi i lična razočarenja. Tako da, sigurno da mi je bilo teško. Sad iz ove perspektive ne mogu da se setim koliko mi je bilo teško, ali ja nekako vidim svoj život, mislim, 43 godine, da li je to dovoljna distanca da pričamo u smislu mog života, ali imam utisak da sam imala dva jako velika kulturološka šoka. Jedan kulturološki šok je prelazak sa fakulteta u Radio Beograd. Dakle, iz jedne prilično uljuljkane akademske sredine, gde je sve na vi, gde se znaju pravila igre, naučite, dobijete dobru ocenu, onda, ne znam, nija, ušuškani ste na fakultetu, makoliko mladi ljudi misli da je teško i da je naporno, ipak ste kroz taj obrazovni sistem negde ušuškani. Negde, kažem, to što sam rekla, znaju se pravila igre. Ne naučiš loša ocena, naučiš dobra ocena, napraviš glupost, neka konsekvenca. I onda prvi kulturološki šok je bio dolazak u radio. Jer, kako da vam kažem, iz jednog akademizma vi uskačete u jedan profesionalizam, gde je vrlo prisutan taj
taj prisan odnos gde ljudi apsolutno, gotovo niko nikome ne persira. Ja čak kada sam nekim ljudima ovde u radiju počela da persiram, oni su mislili da se ja da pravim laku šalu komiku u vezi sa tim ophođenjima. Jednostavno dođete iz situacije da jednostavno ljude koje ne poznate morate da im persirate. I to je bio prvi kulturološki sud. A onda je usledio drugi, sa radija na fakultet. Sad opet taj neki burazerski odnos, taj neki ortački odnos, vi sad zamenjujete jednim akademizmom u kome se opet jako dobro znaju i hijerarhijski odnosi i tako dalje. Tako da, otprilike, mi smo svi moramo da u životu budemo switch off, switch on. Znači, moramo da idemo, da se transformišemo u skladu sa uslovima u kojima živimo. Ne kažem da sam ja, ne znam, postala nešto mnogo otvorena ili prosta, dolaskom na radio ili vraćanjem na fakultet, ali činjenica je da morate jednostavno da svoje i ponašanje, ophođenje i sve da prilagodite uslovima u kojima se nalazite. Moram priznati da mi je prva godina na fakultetu bila strašno teška. Dakle, beba imala negde oko godinu dana, trebala sam da pripremam predavanja, vežbe, imala sam utisak da ne mogu, iako sam bila vrlo pristojan student, dakle sa dosta visokim prosekom, što je bila na neki način i ulaznica za fakultet i ovo radijsko iskustvo, nisam mogla ništa da zapamtim. Dakle, trebam da održim predavanje, ja učim 2 sata uveče, znači pripremam se za predavanje, ništa ne mogu da zapamtim i mislila sam da sam malo reterirala intelektualno i plašila sam se što dešava sa mnom. Međutim, posle 3, 4, 5 meseci, znate i vi sami kako je to u poslu, verovatno prvi put kad ste seli za mikrofon bilo je strašno, panika i tako dalje. Dalje, možda neko ima drugačije iskustva. Dakle, sve je to krenulo nekim svojim tokom. Dakle, morala sam da upišem posle diplomske studije i u tom trenutku sam onako proradila neka strašna ambicija. Upisala sam posle diplomski na Fakultetu političkih nauka i na Fakultetu dramskih umetnosti i na Fakultetu dramskih sam magistrirala 2001. godine, dakle, paralelno sa predavanjima, porodičnim obavezama. A kako ste to sve stigli? Pa, mislim da je jako bitno biti organizovan. Simpatično, imam jednu anegdotu, moj kolega koji je zajedno sa mnom počeo da radi na fakultetu, isto kao asistent, on mi je, tako da kažem, u nekim razgovorima, kad on planira da magistrira, kad ja planiram da magistriram, ja jedna beba, pa posle toga još jedna beba, znači ja sam magistrirala sa dva deteta, on mi je rekao, pa ja ću to vrlo lako, do 1998. godine ja planiram da završim svoj magistarski rad. Kako je on to meni rekao, proradila je neka lavovska energija i lavovska ambicija. Kako ću ja sa 2 deteta, ako on bez jednog deteta će to uraditi za 2 godine? I ja, verujte, jako sam bila disciplinovana. Dakle, svaki slobodan trenutak sam koristila da sednem, nešto napišem, pročitam i tako dalje. Ja sam znala kad jedna beba spava, druga beba spava, mislim drugo dete spava, da je to taj prostor kad moram. I nema natrag, dakle, nemam da razmišljam da li ću, kako bih rekla, da pogledam seriju ili da pogledam emisiju na televizijskom programu i da poslušam radio program. Ne, tad se seda i radi se. Takođe uveče, kad ih sve namirite, sednete pa radite, tako da sam 2001. dakle jedno dete je bilo 8 godina, drugo 5, ja sam magistrirala, a 2008. i doktorirala. Tako, ali sad je već bila mnogo lakša situacija i verujte, kad pomislim na taj period, da li zato što sam bila mlađa ili zato što su možda bili drugačiji uslovi, nekako sam bila mnogo disciplinovanija i sve sam mnogo brže stizala. Jer znate, ako sad ne uradite, nema rezervnog vremena. A sad već postoji i to rezervno vreme, deca su već velika, tako da, da li ću sada ili sutra, pa sam da malo teglite i tako. Tako da se uljuškate nekako kad imate manje obaveza. Što više obaveza, to bolje. Sad ću malo da vas razdrmam iz tih uljuškanih obaveza. Pominjete često ambiciju. Imate li sada nekih ambicija i pre tog odgovora na to pitanje, kad se osvrnete, a šta sada smatrate svojim najvećim uspehom do sada? Pa znate šta, oportuno bi bilo kad bih rekla, znate, uspeh se može podeliti na poslovni i privatni uspeh. Nažalost, čini mi se da je porodica nekako najveće to zadovoljstvo i kad vidite decu da rastu, da se lepo razvijaju, čini mi se da li možda je to kod žena situacija, ali čini mi se da mi je to neko najveće zadovoljstvo. Naravno, ja
sada malo bi bilo neskromno kad bih rekla svu tu mladu decu sa kojom radim na fakultetu isto negde doživljam, iako sam srećna i zbog njihovih uspeha. Tako da možda sam ja uspela u životu da pomirim te dve stvari. Privatno, da kažem, uživam u sopstvenoj deci, ali i poslovno uživam u tuđoj deci sa koju, dakle, primimo na fakultet sa 19 godina i gledate ih kako upijaju, kako se razvijaju. Pa vam se onda oni jave sa neke radiostanice, iz nekog pozorišta, jave vam se, na primjer, iz Japana, gde su otišli da rade za neku inostranu kompaniju. To je isto veliko zadovoljstvo. Tako da, čini mi se da je to mnogo lepo kad radite sa decom, ne onako u osnovnoj i srednjoj školi, nego na fakultetu, jer mi na Fakultetu dramskih umetnosti na svim grupama prilično su male klase. Tako da, na primjer, evo, trenutno najveća klasa nam je negde 15 studenata. Neko otpadne zato što ima neke obaveze ili ne snađe se, tako da dok dođu do četvrte godine, njih je, na primjer, 13-14, što je divno. Mi se od početka znamo po imenu. Dakle, ja svoje studente već od prijemnog ispita znam kako se ko zove i znam tačno koga smo primili. I na prvom času to nisu nepoznata lica, nego vrlo jasne mlade persone sa kojima ja moram da radim, a i na čiji razvoj želim da utičem. Tako da je to, kažem, jednostavno u poslu sam pomirila te dve stvari. Gledate sopstvenu decu kako rastu i razvijaju i gledate tuđu decu koja rastu i razvijaju se i u profesionalnom i u intelektualnom i u nekom, kako bih rekla, životnom smislu. Znači, meni je drago kad dođe student koji se oženio, koji ima svoju porodicu, svoju decu, pogotovo kada je to sve lepo i uspešno. Naravno, ima i manje uspešnih ljudi, ali čini mi se da, opet činjenicom da završe te fakultete, zaokružili su jedan edukativni proces. Tako da često moje kolege kažu, ili moji prijatelji kažu, kako znaš mnoge stvari? Pa zato što mi smo malo i pijavice te mlade energije. Uvek ste u toku sa novim vicevima, novim slengom, uvek, tako da kažemo, njih nešto saznajete. Znači, ja beskreno mnogo i od njih saznajem, nemojte im reći da saznajem, ali činjenica je da i oni mene mnogo, mnogo edukuju u tom nekom generacijskom smislu. Niste u kontaktu sa velikim brojem mladih ljudi, male su vam klase, ali jeste sa mladim ljudima i kroz generacije kako dolaze. Zanima me vaše mišljenje kao profesora, kao osobe koja svaki dan ima priliku da ih viđa, to duše jednu odabranu grupu, ali prenose oni svoje znanja svoje generacije. Kakvi su ti naši mladi ljudi? Da li je spravom ova povika na njih da su nikakvi, da spavaju do podne, da ih ništa ne interesuje, ili postoji ta neka masa mladih ljudi koja vuče negde napred, koja ima svoj smisao? Pa, naši studenti su obično visoko motivisani. Dakle, oni su visoko motivisani za studije na ovom fakultetu, tako da zaista to ste dobro primetili, to nije baš reprezentativna grupa. Čak ne bih volela da pravim neku razliku između drugih mladih ljudi, ali i po načinu odevanja i po ukupnom stilu i po izgledu, oni se malo razlikuju od studenata na nekim drugim fakultetima. Mislim, ja obično na prvoj godini počinjem predavanje time što kažem studentima da će od studija i od fakulteta dobiti onoliko koliko budu želeli i koliko budu tražili. Dakle, mi im dajemo korpus nekih znanja, nekih iskustava, ali jako je bitno da oni sami, ne mogu da kažem vuku za rukav, ali iniciraju ono što bi želelo. Ako vide, čekaj, mi smo vrlo otvoreni u smislu te neke interaktivnosti. Imate želju za projektom, izvolite. Evo, primjera radi, pre nekoliko generacija, čini mi se već pre 4 generacije, imali smo generaciju studenta koja je inicirala jedan internacionalni studentski teatarski festival, FIST, i koji su tu ideju izgurali i evo sad u novembru imamo priliku da četvrti put za redom u Beogradu budemo domaćini studentima, školama, pozorišnim iz Evrope, koji će ovde realizovati i predstaviti svoje studentske radove. Zatim, naši studenti su inicirali festival studentskog filma. Zatim, kao propratna aktivnost FIST-a, festivala, je i FIST radio koji se putem interneta emituje. Tako da, jednostavno, mi smo tu neka vrsta servisa i otvorenog servisa za studentske ideje.
imate u svakoj generaciji, ovo što ste me pitali, da li spavaju do podne. Pa u svakoj generaciji postoje oni koji su više motivisani i koji su malo manje motivisani. Ali generalno, ja nekako sa dosta optimizma gledam tu decu. Mnogo mi je tužno što se dešava to po ulicama Beograda i tužno mi je generalizacija da su to mladi Beograda i tužno mi je da neko od naše dece ode danas sutra u Evropu i da bude identifikovan sa huliganima, sa nasilnicima i slično. Ali imam i neku veru da ipak će se neke prave vrednosti, da će prave vrednosti ipak u jednom trenutku isplivati i da zaista da će ta deca postati visoko motivisana. Naravno, imamo to negativno istorijsko naslijeđe 90-ih. Onog trenutka kad su mladi ljudi videli neke druge mlade ljude koje bez rada, bez bilo kakvog angažmana, bez učenja voze skupa kola, lepo se odevaju i slično, tu je malo sistem vrednosti poremećen, ali mislim da će morati nešto da se promeni i verujem. Kažem, najbitnije je da verujemo u to. Imam još neka tri pitanja na koje ću tražiti kratke odgovore, ali pre toga da se vratim, jer prvi povod nam je bio godišnjica radija. Iz ugla nekoga ko prati i posmatra radio, ne samo Radio Beograd, kakva nam je budućnost? Da li radio kao medije ostaje i šta je ono što čemu mogu da se nadaju slušalci, jer im ovu emisiju i uopšte jutarnje emisije slušaju ljudi koji vole radio? Pa znate šta, ja po definiciji moram da verujem u budućnost radija, a upravo je i direktor radija u petak u intervju u Politici rekao da radio ima svoju budućnost. Nekih 90-ih godina činilo se da radio malo gubi korak za televizijom i da radio kao medij je ipak rezervisan za ljubitelje ovog medija. Već zahvaljujući novim tehnologijama, to je prvenstveno internet i ovo što ste spomenuli da sadržaj emisije postavljate na internetu u formi podcastinga da slušalci mogu i naknadno da emituju, što je jedan fantastičan uspeh u borbi protiv efemernosti radija kao medija. Mislim da prvenstveno ima tu tehničko-tehnološku mogućnost da parira sa ostalim medijima. Najnovije neka istraživanja pokazuju da posle pada u tom smislu, u smislu slušanosti, radio opet doživljava neku vrstu svoje renesanse, jer ljudi radeći za računarom vrlo često posežu za nekim internet radio stanicama. Ako je konkretno reč o Srbiji, mislim da Srbija ima sad već profilisanu medijsku scenu kad je radio u pitanju. U smislu toga, veoma je bio značajan konkurs 2006. za dodelu frekvencija, gde država pokušala preko nezavisnog regulatornog tela Republičke radiodifuzne agencije da napravi neku vrstu reda u etru, da jedni drugima ne smetamo, da komercijalni emiteri dobiju svoje parče kolača i čini mi se da osnovni problem trenutni jeste što naše beogradske radio stanice, znači kada kažem beogradske radio stanice, tu ne mislim na Radio Beograd, pošto on ima nacionalnu pokrivenost, da malo liče previše jedna na drugu. Dakle, to je taj neki mainstream stil i dosta reklama i otprilike pokušaj da se brzo i lako zaradi. Ali evo, kroz taj posao na fakultetu, tačno vam dolaze jako ti mladi ljudi koji dođu kao kandidati na prijemni ispit, jako su vam dobar barometar šta se sluša. Dakle, strategic marketing je za nas, kako da kažem, merodavan u smislu prezentacije rezultata istraživanja, pa kaže toliki je reach, toliki share, toliko slušanost i tako dalje, toliki rating radio stanica, ali slatko je što imate generaciju studenta, na primjer pre 5-6 godina, svi su slušali B92, pa onda dođe generacija studenta koja sluša Top FM, pa onda dođe generacija studenta koja sluša mladih ljudi koji sluša TDI radio i tako dalje. I pa sad trenutno, na primjer, evo leto smo imali poplavu Radija 3. Znači, svi su slušali 3 radio. Zašto i kako? Ne znate. Ne mogu nikako da im uđem u tu neku, kako da kažem, definiciju šta je to što ih u tim radijskim programima privlači i šta je to što oni najviše traže od radija. Kažem, istraživanja pokazuju da ljudi traže muziku od radio programa, ali ovo i nisu sve radio stanice koje su apsolutno muzičke, nego ima tu još nekih dodatnih sadržaja. Primera radi, neki džinglovi nekih od tih radiostanica koje sam spomenula su vrlo iritantni, jer kad 2-3 sata slušate program te radiostanice, jednostavno više vam je muka od tog jednog istog džingla, od te iste jedne propagandne poruke koju slušate na tom programu. Tako da ja mislim da radio apsolutno ima budućnost.
Mislim također da je jako, jako značajno upravo za vas koji radite u ovoj kući da ono, baš to je, čini mi se, i direktor radija u tom intervjuu istakao, da jednostavno javni servis ne može da uđe u kompeticiju sa komercijalnim emiterima. Radio Beograd apsolutno nek ima i manji broj slušalaca, on mora da održi svoj kvalitet, a to uspeva vrlo dobro i jasno profilisanim programima kakav je prvi, koji je bazno informativno-politički, drugi koji je okrenut ka kulturi i umetnosti, i program Beograd 202 koji, nisam spomenula, drugi i treći program koji praktično funkcionišu po sistemu time share-a, deljenja frekvencije, jedan, drugi je do 20 časova, treći je od 20 časova, i Beograd 202 koji daje tu jednu modernu dimenziju atraktivnosti, ne znam, džinglovi koje ste imali, ritam vašeg grada, međutim sad je to nekako ritam koji može da bude ritam Beograda i Niša i Novog Sada i drugih urbanih centara. Tako da mislim da apsolutno u ovom sistemu radio ima svoju budućnost. Ona možda nije tako ekspresivna. Dakle, nije to nešto što kao neki televizijski kanali koji se pojave, science fiction, Fox Crime i tako dalje, koji okupiraju vašu pažnju, ali mislim da on ima svoje zagarantovano mesto koje nikada neće nestati. Forme će se menjati, ali on ostaje. I meni ostaje još ta dva pitanja koja postavljam svim svojim slušalcima da bih ja zadovoljila formu emisije. Prvo pitanje je: koja je vaša omiljena bajka, a vi glavni lik u njoj? I drugo pitanje je bez pitanja. Znači, šta biste rekli da vas niko ne pita ništa? Pa, moj suprug je bio užasnut kad sam mu rekla koja je moja omiljena bajka, a to je najdepresivnija, čini mi se, bajka koja postoji, Devojčica sa šibicama. Mislim, možda je morbidno, ali tužno. Vrlo iskreno. Da, tužno. Ne znam zašto, ali to mi je neka bajka, ali ona ima svoje. Dakle, iako Devojčica sa šibicama posle tri želje koje je požela, jedna je vezana za toplotu, druga za hranu, treća tako isto za nešto što je mnogo lepo, umire na kraju te bajke. Sećam se poslednje rečenice: sutra ujutru proznici su našli beživotno telo male devojčice. Meni se čini da je ona i neka vrsta, kako da vam kažem, sreće. Možda bi pravoslavna crkva sada imala svoje objašnjenje zašto je ova bajka zanimljiva, jer nudi ono beskonačni život i slično. Ne znam, eto, to mi je. Možda i Zlatokosa. Zlatokosa mi isto slatka sa onim medvedićima. Možda zato što sam deci mnogo puta tu bajku čitala, ali na prvu loptu, kako ste me pitali, to je Devojčica sa šibicama. Bez pitanja, to je vaše drugo pitanje. Pa ne znam što vam kažem. Prvo mi je drago što sam ponovo u ovom prostoru. Imala sam priliku da u četvrtak budem i na proslavi 85 godina Radio Beograda, koja je bila jako lepa proslava, vrlo svečana. Žao mi je što malo više ne postoji društvena vidljivost Radio Beograda. Jako sam tužna kada znam koliko lepih stvari, programskih akcija radi Radio Beograd, koliko koncerta organizuje, koliko ta muzička produkcija Radio Beograda i dramski program ulažu kreativne energije, pa i novca ako hoćete, u produkciju određenih sadržaja, a da to nekako u potpunosti ne dolazi do svih onih do kojih bi trebalo da dođe. Ponekad i poželim ono vreme 70-ih, 80-ih godina kad je bio samo Radio Beograd i niko više, i onda ne da nije bilo konkurencije, nego jednostavno znali su se standardi. Danas je ono što mi je tužno, to je što ne postoje standardi, čini mi se, ni u jednom oblasti života. Da li je to radijska, televizijska, filmska produkcija, pa čak ako hoćete i standard u smislu ne znam, pijaca, ekonomije, politike i tako dalje. Ta neka, jer standard nije sam po sebi loš, jako bi možda rekli kao kad uklopimo sve u kalupe, gubi se neka suština. Ali činjenica je da nam nedostaju malo više standardi, i na primjer znam koliko je standard Radio Beograda pomeren kada se pojavio Studio B, koliko je Studio B doneo. Sad mi se čini da u toj multiplikaciji nema toliko kvaliteta. U multiplikaciji svega. Mi kažemo sada radio programa i radijske produkcije, ali generalno u multiplikaciji svega što je oko nas, gube se standardi i gube se vrednosti. Mirina, hvala vam.